Pričao sam za Majom i za care, više ne trčim i za kim. Kako pranje i poliranje na 200 stupnje. Ajde, Miki, izvoli. Ovo je pranje ti... na 90. Man, ne krade šta hoće. Aleks, od prve nedelje vašeg druženja... Samo mi nije jasno, to, e, to da, ponovi, da. Ja sam ti rekao i svaki moj komentar je bio... Okay. Aleks, ova žena je transparentna. To ti Mića rekao i Janjuš ti je rekao. Transparentna bila prema tebi. Ti nisi glupa da nisi znala o čemu se radi. Janjuš ti je objasnio jako lepo isto. Ti si dozvolila sebi da džuskaš njom, da se cokite, da te ona tu poljubi. Žena koja želi, ti su vučugaći, koja je transparentno to rekla. Ti si dozvolila da ležeš kod nje u krevet, da, se, da te češka, da te mazi. Mi možda, što kažeš, bit će kod spreke, možda pomislimo svašta. Da, ti, na šta je ovdje najkontradiktornije? Milane, šta je ovdje, je samo jedna stvar kontradiktorna. Gdje ti ustaneš i priznaš da davala sam je lažnu nadu. Tako je. Znači ti si to slagala nek, zato što se sad otvoriš. Što pričaš? Ona je mislila, i kaže izdala me. Što ti izdala ako ne? Da, ti kažeš, eto ona je pomislila odmah malo i neko da pa ona ovo. Ne. Što si ti onda govorila? Što si ti priznavala da si davala lažnu nadu? Jeste. Zato što je tako na kraju... Ti na klipu njoj nije izdavala lažnu nadu po tvojoj priči. Ako nema šta, da naravno da si izdavala lažnu nadu. Naravno da mi svi imamo pravo da mislimo da si folirant. Jer ti nisi glupa, devojka, ti imaš tri banke. Sad se pereš. Ti, ne znam, imaš 30 godina. Ne možeš ti da ne znaš šta je to i kako to izgleda. Znači, to je u startu nije izgledalo dobro tvojoj porodici da ideš kod žene koja je biseksualka u krevet, maziš se, koja ti izjavila ljubav, jebote život. I ti kao, dobro, ja sam to tela postu. Ne, Rešićka je rekla i Rešićku je muvala. Ej, matora, možemo biti drugovi, nema to. I rekla mi, ako se udvaram, da će da prekine odnos sa mnom. Što ti to nisi tako direktno rekla, nego vi ste kuću čurite ovo, te ono. Znači, ili si joj davala, ako si joj davala lažnu nadu, nema ove priče. Ja sam, da, ja sam kriva, ali matore, ne. Davala ne, ja sam pričala samo, objašnjavala sam kakva je Jovana kao osoba. Nisam ja ne. Sad objašnjavala. Razumeš ono? Karić, ja sam je pterala da skinem u bubicu, boli me kurac. Samo njoj moj reality nije. Ne mora nama. Ti znaš da bi ja, da mene boli kurac, da sam ja prihvatila da imamo takav odnos. Zašto mi kažeš, ti mi kažeš da sam ti izdala i malo pre si mi rekla. Ja znam da je tebi najveći problem izdaja. Zato što si izgubila poverenje u mene. I svi, sve uvrede i prijetinje. Ona je zadnja uvreda gdje sam ja rekla ja sam ti izdala. Evo ja kažem da sam ti izdala. Sam ti izdala. Ja sam ti izdala. Pitam te sada. Jesam. Eto. Čemu je problem? Da, dobre, izdala vidi, sam naš tajni razgovor gdje si ti rekla da bi neću možda probala nakon. Neću da produbljujem ovu temu. Evo, ako vidi. Ironično sam rekla, ali... Ali onda je normalno što je poludela ako si ti stvarno rekla da možda bi pogužala napolju, deš veće lažne nade. Da, mi raspravljam ovo i već ispričano, pričali 100.000 puta ovo. Pa ne pokrećem ja temu, Dalila, nego su pustili klip. Ne, kažem za tu rečenicu, matora, da je rekla već... Svi znamo da je rekla da ti obećavala neke stvari. Pa zato što se ona pravda kontradiktorno je da priča Karić u ovo, a da se pereša, znaš da sam ti izdala. Aman, žene, ja sam i Karić rekla da sam ja rekla da možda. Da, izdala sam. Priča o njoj. A ti si glupa. Ti si mene izgubila. Jesi ti da nas oblizivala matoroj nešto kad se prolazila, da si oblizala usne? Nije, nego je samo prošla i gledala u mene ovdje i ja sam joj rekla tu luku. Ne, žena me gledala čitav sastanak preko stola, ja joj kažem šta me gledala. Gleda i ona mene. Znaš šta je istina? Nisi ti folirala. Svidjela ti se, prijavila te, ali si naravno shvatila da si na televiziji, da imaš porodicu. Da imaš porodicu i povukla ručnu i odlučila bolje da budem folirant, bolje da matoru povredim, nego da ja se ispostavi da ljudi provale, da bi se svidjela Jovana, da bi probala s njom. Dobro, to je istina. Imate pravo da tumačite kako ne, želite. Ne, imamo pravo da tumačimo. Ne možeš ti, Miki, reći šta je istina. Ne, Miki, ona šta je moja istina, da izlazi iz svojih usta. Ali vidi, bolji si čovek, onda vidi, ako nije to istina, s tobom ne bi trebao niko kafu popiti u kući, ako si u stanju da emotivno nestabilnu, nenormalnu, ludu osobu. Ja kažem za moju drugaricu da je luda. Da. Ako sam ja mogla znati da je ona luda, aj molim te objasniti. Nemoj da se zašto. Ona nije stvarno luda, bre, Aleks. Ej, evo i sad boliraš. Pa valjda si videla kako se ponaša, šta, kad poplave usta i to. Kako si mogla znati, gledala si ja? Ne, samo ne, nisam gledala njene odnose, nisam ispratila u tom... Evo još jedna koja nije gledala. Ja sam gledala, ali ne njeno... Ajde, kad si šla slala po
pričaš ti u odnosima. Ne, nisam. Aleks, ja sam imala jedan odnos, jednu vezu. Evo, našli sve što nisi. Devojko, ne zna se šta je... bolje je da si priznala da si nešto osjetila, da si nešto povukla. Ako nisam osjetila zaljubljenosti, nisam osjetila za ljubav u tom... Ali mnogo je gore što si dovela u tu situaciju da si poliran. Loši čovek onda. Ali jeste loša. Evo ja kažem. A onda nema potrebe za ovom pričom. Da ti pričaš o Jovani, nema potrebe za ovom pričom. Nisi, evo ja kažem. Ali da, da si pričala neke stvari, da sam ti izdala da. Da imaš pravo to da radiš da. Ali je poenta priče. Kad sam ti rekla da bacimo ova govna, da pričamo kao što smo pričali u nedelju, zato što ti nećeš ovde sa mnom da pričaš, nego ćeš da se pravdaš ko što si se pravdala ovde. Nemam potrebu da pričam s tobom bez bubica jer nemam šta drugo reći. Pa zašto onda kažeš da sam te izdala? Pa to sam ti bi 1000 puta rekla. Ti nisi normalna. Evo, veruj mi. Ti nisi normalna. Ne treba pričati s njom. Šta imaš ti posle svega s njom da pričaš na onom predvodnom klipu? Ne, ljudi, ajde da se smirite, da se vratite za sto. Naravno da nije normalno, ti si je dovela u to stanje nenormalnosti. Kad ćeš to shvatiti? Ajde. Pola četiri. Šta imaš ti da pričaš s njom koju pičku, Mato? Ja glupača pa poverovala još u to što pričaš. Šta imaš ti da pričaš s njom posle svega? Mene samo zanima, šta si ti ovde najčudnije čula? Ja sam čuo sve čudno. Čekajte! Ja sam pričala sa Stefanom. Stefan mi je rekao, preneo mi ovaj razgovor. Evo, samim tim što je Miki rekao to, ne, nije bila lažna nada, bila je nada. Evo, klip, prethodni klip je bio da je ona rekla da je svesna toga, da kad je videla klip, da je naš odnos pričio na vezu. To je trajalo 5,5 meseci. Ako se mi mirimo bez jedne reči, ako mi prelazimo preko teških stvari, uvreda, ako pričamo o našim bivšim vezama, ako znaš da sam imala jednu ljubav i ako znaš šta sam ovde doživjela i sve da ti pričaš ovako ovde na klipu, da znaš da, si me, da sam te izdala, da, izdala sam te, da nemaš poverenje u mene, da, nemaš poverenje. Nije mi jasno šta ti ovde pokušavaš da uradiš. Da, znaš, pričam s ljudima. Ja znam da ti pričaš, da sam ja izmanipulisala s tobom. Ne pričam ja nikom ništa više. Evo ja, samo da ti kažem. Ja ti kažem da ni jednog trenutka nisam. Jedinu stvar gde sam ti ja možda rekla jeste da... Ne mogu tu mi ometa me luks. Tebi drago ili krivo što ona priča o tebi sad u pamu? Jer ti to daje nadu da te stvarno... Ovo kad vidim krivo mi je. Krivo mi je zato što meni priča jednu stvar, drugu, treću, to, znači tiltuje mi mozak. Evo, prethodni klip i ovaj. Nervira me što apsolutno hoće svaku šansu. Ona meni kaže, ne, nisam lezbika. To je problem moj. I to je Karić lepo rekao. Ja volim straight devojke. Isto. Ja volim, ne volim devojke. Moje straight devojke nikad nisu... Prva devojka mi je bila biseksualna. Niko se nije vratio devojkama. Retko koja. Sve su udate, skoro imaju decu. A šta ti to govori? A šta ti to samo govori? Da ti kažem. Samo a šta da... ti to govori? Aj, mogu da ti završim. Hoće ja. Da ti pomogu, u čemu da je problem? Ja sam znala da ti u tom trenutku... Aj, samo sekund, ljudi, ne mogu da se derem. Osjećam da će mi opet pozliti. Isto. Majke mi. Samo evo još da završim ovo i to je to. Znači, ja sam znala da se ti u sebi kolebaš za neku stvar, da ne znaš šta ti se dešava, da me gledaš ko, ono što ti je pričala Rešićka, da me gledaš ko muškarac, a nisam muškarac, da ti je čudno što tako reagujem da to, da ti nije jasno kako moguće devojka da se zaljubi u tebe, a da me gledaš ko drugaricu, ali da ti prije praži. Ja sam to rekla. Ja ne mogu time da te navodim. Znači, ti onda, ako to nisi mislila, onda nema 5,5 meseci toga. Ni jednog trenutka nisam izmanipulisala s tobom. Ja ne mogu da manipulišem, da se držimo za ruke, da se ljubimo, zagrlja i sve. Ako sam te ja izmanipulisala, onda si ti to sve radila lažno. Onda ti to ništa nisi osjećala. Onda ja tebi nisam ni bila prijatelj. Što se na kraju ispostavilo, izgleda da je tako. Nisi ti bila dovoljno loša da bi joj dobra bila. Da. Ne, tako to. Da, ja ti opet kažem, greška što sam tražila krivca u tebi i apsolutno sam ja kriva za ovaj odnos, za sve, zato što mislim da ovde mogu da se zaljubim, da ti verujem, da sve. Ti si ovde došla isključivo da bi ostala, što je tvoje pravo, da bi zaradila novac kao i svi ovde ljudi i tebe boli kurac, da li ćeš ti, da li ću ja da se osjećam. Što bi ti brinulo kako će Matora da se osjeća? Pa sama si malo pre rekla. Šta, zato što ona treba da pada, ja ne trebam ovde da budu. Tačno tako. Ne, ja sam rekao da ne treba da ti prilazim. Ja očekujem od tebe, veruj mi, ja očekujem od tebe da ti nastaviš normalno da radiš i sve to. To što ja imam emociju, što ja sam pokušala pa sam videla da ne mogu ili ovako onako, to je moja stvar. Ja gledam problem što ja gledam iz moje perspektive. Tiše! A ti meni, i ovo što je Karić rekao, isto što sam sad uradila.
Eto, ti opet sad mene navodiš da, da si ti tu. Kažeš na radiju i kad nisam tu, ja sam tu. Okay, šta pokušavaš da mi kažeš, ne razumem? Kao sve, nije tako, onda odeš na radio, ja sam tu i kad nisam tu. Ali imaš pravo da misliš kako hoćeš i da tumačiš kako hoćeš. Naravno da imam pravo. Hoćeš, ja nisam ovdje. Tiše! Daću vam mašti na volju pa tumačite kako hoćeš. Ma, ba, ta, ti si bre, ti si topina jedna, svaka ti čast. Znam, bravo. Hvala. Baš se ludi ovdje u realitiju, teško je da se nakreš. Pa ja moj reality, ovdje 5 godina i 8 godina, 8 realitija, ne bi mijenjala za vaše jebene realitije. Nikad u životu. Ne bi mijenjala to što mi je pozlilo i sve, čak ni to ne bi mijenjala jer je, zato što sam se tako osjećala, to sam ja. Ne bi se lažno smijela. Ne bi se, jer serem vam se ja u to da se družite sa nekim s kim znate da igra reality, da se družite sa osobama za koje mislite da su loši ljudi, da ono, da, da trebate da, da ćutite ako vas neko ne čačka, ne, što bi vi čačkali, što bi iznosili mišljenje, to da, to ni ja ne radim. Što bi to radila? Ako mi se neko nije zamirio, mislim da je govno, boli me kurac, ako me čačka reći, to da. Ali da vi radite tako, stvari, ja moj reality ovdje ne bi. Ovdje je problem što ste vi gledali zadruge, što ste pratili realitije, što mislite da je kad imate priču najbolja stvar. A ja razmišljam da se povučem iz realitija zbog MC Alex i Dina. Zamisli, molim te, da se ja povučem s ugrasim jer ja sam slaba, jer to ne mogu da podnesem. Zamisli koliki je to moj poraz. Ti si poremećena. Da, ja sam poremećena. I to je Miki što kaže. A ti si znala šta mi se sve izdešavalo i rekla si mi, da li misliš kad smo bili tamo kod garaže? Ja, Sanja, ja znam, nikad, to, ja nikad iz interesa s tobom ne bi bila. Pa ti misliš ja da bi ja rizikovala? Bila, ti, tvoj mozak tako... Pa mi ovako vidi, kažeš, pa kažeš... Neću da se pravdam ja, uopšte. Ja, ti nisam dokazala ljubav time što sam ostala u odnosu i trpela da sam foliranta, ja sam pored svega ostala sa tobom. Zar nisi? Posle svake emisije dođeš da pranje, da mi govoriš kako to, kako ovo, kako ono, kako ne možeš to. I onda sam ja kriva. Da, ja sam kriva. Evo ja ti kažem, ja sam kriva. Tako da ne bi ja moj reality mijenjala za vaš milion. Ti fanatici što žele da uđu da ovdje, kažem, što pljujete, što gledate, kažem, što pratite, onako, nikad. Savjet je da malo izađu reality, a život je van reality. E da, znaš. Ali kad izađem iz reality, kad nastavim da ga živim, neću imati sreće dešava, da upoznajem jedan ovake ljude. Tačnije nesreće. Neću imati, jer takvi ljudi nisu. Znaš, kad ja tebe mogu da vidim? Kad si sa mojim drugarima. I to je to. Kad si sa njima u društvu... Ajde prvo, Miću, Mićo. Čemu ovo da Alex priča i ti si bio tu? Ja, zašto to? Ja gledam malo drugačije od vas, ovaj, tako da imam i pravo. Da. Ovaj, ja sam Alex rekao što mislim u pubu. Malo, i sve se čulo što sam rekao i to stalno sam govorio. Znači, uvijek ista bila priča. Ne idi mečki na rupu i tako dalje. Alex je... pored sve ove priče, Alex je ponovo sa njom pričala ovdje. Znači, ponovo to radiš. Rekao sam fino, sa njom nemaš nikakav kontakt, ni dobar dan. E vidiš, da će iskoristiti dobar dan. Znači, sve. To ne radi. Rekao sam 100 puta, nemoj davati nikako pravo njoj, čak i na pozdrav. Kraj. Ti ponovo, onda to jedno govori rečenicu, koju niko nije spomenuo. Ja, meni je žao što sam te izgubila i kao prijatelja. Znači, prvo kao prijatelja. Tako je. A samo, e sada, porasto je pitanje. Prijatelji vi biti ne možete. Tako je. Prijatelji, znači, e, i uvijek idemo, šta je starije, kokoš ili jaje? Ako ne može emocija, može prijateljstvo. I to svrti u krug. Tako je. I ti si oba puta dala šancu. Ne možemo biti ni prijatelji, ni bilo šta. Ne možemo. E, a tebi treba neko da debelo tudari po glavi, da ti otvori taj tvoj, kako se kaže, teke vijuge, da neke sada skoda. A, rekao sam 100 puta, ako si seksualno opredeljen na taj način kako oni misle da jesi. Ja mislim da nema to veze sa seksualnim opredeljenjem, nemojte to da pričate. Djevojka niti je gej, niti bi bila gej, što je bi bila sa mnom. Samo polako. Nije to. Ali ti to mislila. Nego, ja govorim. Da, jer ona je meni, Mića, izvini što te prek, samo te kažem, zato što me to nervira, zato što i mene nervira, što je nameće, to nije. Ona je mislila, ona je meni rekla, ako bi probala sa ženom, probala bi samo sa tobom. Zato ja sam ne, pitala ne, što? To, zato što sam zaljubila i zato što matura, to. Ja, Mića, zato što postoje žene koje to ne znaju šta im je, izgleda im to možda glupo zvuči kao neki eksperiment. Ja to volim, ja volim straight devojke. Zbog toga, ona nije gej, niti bi bila gej kad ona bi bila sam. Ona je bila, ona kao s tobom, ona je narodno lezbijka, tačka i kada da, ovdje kad bi bila, da. Ja, ne, ja ovdje pričam stručno kao gleda mirna imse za te stvari, ali vi koji ste to prirodno. Ja govorim, znači, ako,
Ako si to, što mislite ovdje svi da si to, ja mislim da nisi. Odnosno mi kaže da ja sam to. Ako nisi, mani se čorava posla. Ne radi stanje tu ni pravda si pokvarena, kvarna, zla i loša čovjeka. I loša osoba. I to treba. Što da to radiš? Što? Pitanje je što? Pitanje je što? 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 Jesam, da, to sam je nizi. Ako nisi, nisam je sjezi. I kaj priče? Možda je se sviđa, Mića. Pa ja kažem, da kažem mi se, ljudi, prestanite više. Za 5 mjeseci bi bila sa njom da mi se sviđa, da imam emociju, da sam to. Nisam to. Tačka kraj. Ti pričaš sa mnom. Ne, pa neću nigdje. Alo, sa mnom priča. Sa mnom priča. Priča sa mnom, znači. Ja ti govorim, priča sa mnom. Ja te pitan kod tvoje prijatelje. Ja sam uvijek bio tu da ti pomognem. Uvijek. Ako treba se odsadnja sa njih sto zbog te sve da pričate, znači ako ste rekao prije sedam, ovo je bilo u petak poslije Kristine. Ti si da. Dva dana poslije to da je, ovo je bila subane, ovo je bila subane. Ovo je zadnji video bio u petak, samo, a mi smo pričali... Ovo je subane, ali smo polako. Ovo je subota ujutru 7 sati. Razvalilo. Znači petak na večer igra Istine, pa ovo je već subota ujutru 7 sati. A ovo je nedelja, 5 sati ujutru, napravo ponedjeljak. Ti si za 48 sati. Totalno promijenila mišljenje. Promijenila priču koju je pričala sa Janjušem. Nema veze, dva klipa. Mićo, ja sam rekla da neću da se mirim sa njom, da nema priče, ne da razumije, nema ništa. Opet, znači, nema priče, znači nema sa njom razgovora, ni slova, ni riječi, ni rečenice. Znam, Mićo. Znači, onda uradi to jednom, ne radi više to, doživit će svaki put krinč. Kada priča sa njom bilo šta. Znači, a Mićo, ti podržavaš kad igra drugi reality. To, ima šta? Pravo to da radi. To imala je pravo da radi ništa. Onda i sa mnom. Ja nju osuđujem što tebe ovaj, je bio protiv tebe. A što nam muvljala s Dinom, šta te boli kura za to? Pa ne, ja ti kažem, pa muvljala i sa mnom. Ma boli, pa zato, ja ti kažem, muvljala i sa mnom. Ja zato osuđujem. Ja fino kažem, znači, sve što je uradio, ja sam to osuđio. Ako slušala klip, čula šta sam fino rekao. Znači, sad fino kažem, ovo se ponovilo poslije 2 dana. Opet si mene budalo napravila, mene. Mićo, nisam, slušaj me, u garderoberu se jednom obratila Jovana, men, možda je i sam zabrila. Ma reći prijatelj do viđenja. Okrenula sam se, otišla, ovdje sam ušla u pušion da zapalim, došla i tu, krenula sam što da ude. Što si mene pune oči suze? Krenula sam, Mićo, i onda... I gurneš, ma iza bolice kura. E, jebila sad, najbolje da se potučemo. Normalno, za tebe je to najbolje. Aleks, sjere mi su tvoje priče s Mićom. Što su ti bile pune oči suza kad smo pričale ovdje? Što? I meni i tebi. Što? Pa što su bile? Zato što sam bila iskrena i rekla te onako kako jeste. Što si mi rekla da si se vezala i da si te zaboravila i da ti je krivo što je tako ispalo i da daj da ti sve što se zgubila. Ali se nisam vezala kao emotivno u smislu da ću biti... Odlično, onda ne govoriš osobi da bi bilo šta probala. Nema razmišljenja o tome. Pa tu sam ja napravila grešku, zato sam sad može da... A što si pričala? Zato ispadam foliran. A što si pričala? Ako nisi osjećala? Zato što nisam razmišljala. Ne, nije. Imala sam, da. Nisi to rekla jednom. 5 mjeseci je tako bila. Ali matora, vjeruju tu tvoje greške. Ona se fata za to, tako da znaš. I svaki put kad joj daš bilo kakvu šansu da s tom progovori, ispašće gdje imaš emociju. Budaletino jedna. Ako si to što si reci, ako nisi, prekidaj svaki kontakt. Prekinula sam i to. Vidi kako prekidaš. Svaki 15 dana. Ma se ja nisam budala. Ajde da vidimo sljedeći klip. Nemo mene prebudala, nisam ja budala. Nisi, pa što da radim? Gurneš je do njega reći, ne interesuje se. Pa najbolje da se potučem sa njom. Ne da, ne da, ne da, samo kada ćeo prijatno. Ne, tuči, ne kažeš ja opet. Okej. Jebote, tuči na nema. Hajmo dalje, gledamo sljedeći klip. Nisam to. Okej, normalna stvar. Gledamo sljedeći klip, molim vas.